Sljedeće je pitanje geometrija. Geometrija. Tebi to paše, ti si geodeta, tebi to je lagano. Ako imaš koga, naravno. Jesi išao sam. U popravni dom. A i ti samo si bio u popravni dom. Ja sam ti rekao u mlinu. Evo i on je bio u popravni dom. Ovi, u mlinu, ja sam nešto naučio, a u mlinu se dva puta ponavlja. Izvolite, pozorno slušajte. Jesi. Koliko kateta ima trokut, ako ima samo jednu hipotenzu? Joj, ovo je stvarno. Pod A, P, pod B, 4, pod C, 3, pod D, 2. Izvolite, gospodine Jerene, odgovorite. Evo ako, to je sad zanimljivo, stvarno pitanje. Dobro, razmisli, vidiš kako si brzo izgubio 100 kuna. Ako trokut ima... Razmisli, ne žuri, čekaj, ne srljaj. Samo malo. 100 kuna. Čekam. Ako trokut ima 4 stranice. To je neki poseban trokut. Ne. Gdje si ga ti izmislio? Ti si ga izmislio, ne? Halo! Geodeta, da. Geoteta, pa jesi mi sam jedno. Gdje si ga izmislio? Halo! Dajte mi pomozite da uzmem ovu lovu, sve što imam tu. Halo! Gdje si? Koliko trokut ima stranica? Šta si rekao, zaboravio sam? Pet. Ne, nisi rekao. Ne. Ne, stvarno. Vidi ovo. Među nama, ne, gledajte, neću sad šta ja i ti razgovaram. Nisi počeo zonu. Baraš se. Da. Idemo dalje, govorite na pitanje. E, halo. Ne, halo. Ništa. Molim vas lijepo s menom, ne možete razgovarati, malo sam ja zatrčao, neću da me šef upozori. Moje, izvolite, odgovorite na pitanje. Ako ne znate, tražite pomoć. Izvolite, gospodine. Vi sami razmislite. Kocka ima 5. Kocka nije zdrava. I nemojte se vi kockati. Jer možeš izgubiti. 100 kuna je u pitanju, nemoj se kockati. 100 kuna je u pitanju, zato kocka nije dobra. Zato razmislite. Halo, ne mogu ja razmišljati kad nema mozga. Pa probajte zdravom razumom. Pamjeću kako hoće. To je kako malo teže. Kako bi ja to mogao sad na to piti? Teško je to, ne? Posebno tvome mozgu, da. Probaj. Probaj na stolu nacrtati troku i onda doćeš do zaključaja koliko tih crta ima. Kako izgleda trokut? Ajde naći taj trokut. Pa evo ti trokut, evo. Ovako. Ma šta je to? Ovako i ovako. Šta to šaraš? To je trokut. Šta? Kaj? Evo. Pa to dijete u vrtiću šaraš. Samo malo. Dozvoli. Vidi. Ti bi stvarno trebao u vrtiću djecu zabaviti. A budaletino. Da ne znaš šta je to. Daj mi kemijsku, imaš kemijsku. Jer se... Imam ja pomoć, piše mi ovo. Da li si ti ovdje došao da odgovaraš ili da te ja obučavam? Pa kaj on... Izvolite, odgovorite. Halo! Halo! Dobio si ptilano. Što ono piše, koliko? Aha, koliko? Kada? Da, tu se bolje vidi. Je lepteza. Evo. Čega? Evo vidi.
Vidi ovo. Po soli ne smiješ šarati. Kako ne smiješ? Ne, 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 ne. Daj mi papir, imaš. Papir. Hoćeš za WC papir? Šta ne, pa neš u WC ići se. Sad ću ti vidjeti da sam ja pametan čovjek. Ali meni moraš predati to. Kamera, meni moraš predati to. Ne snimati. Ne snimati. Meni to predati, ja ću pogledati. Evo, to ti je trokut. Ako misliš i koliko to ima stranica? Tri. Kako si rekao, četiri? A nisam ja rekao, nisam ja rekao ništa. Jesam ja onda rekao to ili ti? Ne, ja sam zmišljio, a mislio sam. To je trokut? Da. E, ako je ovo trokut? Evo, izvolite, trokut od Jarana. Pokažite Jaranom trokut. Šta se ti smiješ? Ne znaš. Čemu se smiješ? To je za mene trokut. A ti moje se fučka. Izvolite. Dobro. Trokut. Jer. Ovo je šator. Kraninski šator. Ali trokut je. Ovo je šator. Trokut je. Samo trebao si vrata, ku se ulazi. I gdje su mu se i kiša ne peču. Moj konačan odgovor je tri. Koliko ja znam, pa nisam toliko glup ko što ti, oprosti voditelju. Nažalost, to nije točan odgovor. Čekaj, ali ko ti, daj mi i odgovor. Samo malo. Djabo, daj mi i odgovor. Molim malo, sad čekajte. Daj mi i odgovor. Vrati nazad, kameraman, molim vas, vratite nazad. Daj mi odgovor, ako samo nije. Samo malo. Kaj? Evo odgovor. Izvolite. Ne može biti. Odgovor? Ne može biti. Ne dam. Ne dam. Ne, molim vas. Koji si ti? Koji si ti, djavo? Nije pogodio što je. Ne dam. Ne, morate vratiti. Opet ti. Ne može. Opet ti. Ne može, halo. Daj nek vratiš to. Ne dam. Vrati, Jarane, 100 kuna. Pa evo ti jebe mi tebe i 100 kuna. A braće, nemoj ga napadati. Ne, dečki, za lovu se ne smijete. Nemoj baca za lovu, ajme ne. Nikada. Odmo. Znači si sve zbore. Jumbo, ovo nije ti u jedu, ovo sigurno nije. Jedem ti uče, bloki. Daj mi jeci, ajme ti nacutaj sa dva. Dva šatora. Evo ovo ti je, misli on ovo, onda ti je to kocka. Žao mi je netočno sad govorili, idemo dalje.